Ovo je prva konferencija, zajednička konferencija za medije, stranke Dosta je bilo i Narodne stranke. Mi smo potpisali jedan sporazum, odnosno memorandum o saradnji i o zajedničkom izlasku na buduće izbore. Pa da dam malo uvod u to kako smo došli do toga i šta se u stvari tu dešavalo. Opozicija je doživjela debakl na ovim izborima. Cela opozicija, ono što je zvučalo nemoguće, da će pored tolike podrške birača u Beogradu opozicija izgubiti i Beograd, to izgledalo nemoguće. Međutim, desilo se, ja mislim da je vredno malo izanalizirati kako je došlo do toga da bismo znali šta da radimo u buduće. Glavna opasnost koja preti vlasti preti sa strane desnice, sa strane desnog centra i centra. Znači, sa te strane vlast je uspela da totalno rasturi desnicu i desni centar, da izbaci svoj projekat desnice, da navuče veliki broj glasača na njih, pri čemu cela opozicija nije bila u stanju, ta desna opozicija, da se skupi i da napravi jednu listu. Naše obe stranke su insistirale na tome da dođe do jedne kolone, da je to jedini način da se napravi jedna jaka priča za te izbore, da vlast mora da izgubi u Beogradu. Međutim, nažalost, nije bilo volje i nije bilo nikoga koji je hteo uopšte da sluša to o čemu smo govorili. To su svi ispratili, rezultate vidimo. Desnica je potpuno poražena. Znači, tu više nema, praktično rasturena je cela snaga. I mi smo zaključili da je vreme sada, pošto je ovo sve odrađeno do kraja, da krenemo u jedan novi početak. Moramo očigledno da krenemo ponovo. A to ponovo znači da krenemo prvo od lokalnih izbora, a idu nam lokalni izbori u Beogradu, moramo prvo da pobedimo u gradskim opštinama u Beogradu, centralnim gradskim opštinama, da bi nakon toga mogli da radimo na Beogradu, na sledećim beogradskim izborima i na izborima u Republici. Znači, moramo potpuno od početka da krenemo da gradimo jaku opoziciju, jak taj desni centar i desnicu, jer je to u stvari jedina opasnost za vlast i jedini način da se pobedi vlast na narednim izborima. Ova naša koalicija, ova naša saradnja je otvorena, ovo je samo početak, naša ambicija je da okupimo ceo desni centar i celu desnicu, da se svi nađu na jednom mestu. Krenuli smo između naše dve stranke, imamo jako bliske programe, imamo potpuno identične poglede na neka centralna pitanja, nacionalne, na državnih interesa, oko toga smo se i okupili, i gledat ćemo da okupimo sve bez ucenjivanja, na ravnopravnim osnovima, da napravimo jednu jaku desnicu za ove naredne izbore. Vučić je vlasti sačuvala Beograd preko jedne liste koju su formirali, koja je dobila izuzetno dobru podršku na ovim izborima. Za tu listu ne očekujemo da će raditi i na kakvom okupljanju. Jedino okupljanje koje možda vidimo tu je da prihvate možda zavetnike i da pojačaju tu priču. Kao što vidimo, preko te liste Vučić je uspeo da očuva Beograd. Jer ta lista nije bila spremna da razgovara navodno ni sa kim, tek ćemo vidjeti šta će se desiti kasnije. Meni je prosto neverovatno da neko izađe na izbore, dođe u poziciju da može da odlučuje buduću vlast, da se odluči na koju stranu će da ide, s kim će da pravi promene u Beogradu, i da se odluče da kažu, e, mi kao nećemo ništa. Tu nešto nije logično. A kad malo pogledate šta sledi, onda postaje priča poprilično jasna. Idu nam lokalni beogradski izbori, u centralnim gradskim opštinama, Stari Grad, Vračar, Novi Beograd, Rakovica, Zvezdara, Voždovac, Palilula, to su Savski Venac, to su opštine u kojima vlast nema nikakve šanse. Niti može da im raste biračko telo, niti mogu da osvoje vlast, osim ako jedna lista ne uradi isto ovo što su uradili i u Beogradu, da pokupe glasače, uglavnom sa strane desnice, i da nakon toga omoguće vlasti da zadrži vlast. Da vam kažem, kad se vratio malo nazad na greške, 2020. godine je bio onaj nesrećni bojkot, ja se nadam da ga se sećate još uvek, tada su bojkotovani lokalni izbori. Da samo malo shvatimo posledice te, po nama, katastrofalne greške, bojkot lokalnih izbora 2020. godine je doveo do toga da opozicija nije osvojila vlast u centralnim gradskim opštinama, a tad su bili izbori za to. Pa prema tome nije dobila ni kontrolu nad izbornim komisijama, pa prema tome nije dobila kontrolu ni nad biračkim spiskovima.
I to je u stvari bio taj poklon koji je vlast ovaj put iskoristila. Nakon toga smo imali onaj referendum, ako ga se sećate, 2021. godine, 22. na početku, gde je cela opozicija ćutala o tome, a to je bila prilika da se zada udarac vlasti. Podsjetit ću vas, samo 1,2 miliona birača je vlast uspela da izvede na taj referendum. Samo 1,2 miliona. I zbog bojkota opozicije, to je bio takav poklon vlasti da su mogli da prođu i kroz to. Pa zatim ovo odbijanje da se napravi jedna lista na strani desnice, pa onda insistiranje dela opozicije da u stvari ostavi što više lista ispod cenzusa, i to znamo i vlada i ja, da su aktivno radili na tome da demotivišu glasače iza Dosta je Bilo i za Narodnu stranku, da ćemo ostati ispod cenzusa, i praktično odgurali te glasače kao ovim drugim listama koje nisu spremne da menjaju vlast u Beogradu. Ovo su neke stvari sa kojima moramo da se suočimo da bismo shvatili šta nam je činiti dalje. Znači, Srbiji je potrebna jaka desnica, jaki desni centar. Narodna stranka i Dosta je Bilo počinju kreiranje tog centra. Dogovorili smo se jako brzo i već sutra krećemo u razgovor sa drugim. Ne onako kako je to bilo pred izbore, gde su stranke koje su tada govorile da hoće da naprave okupljanje nacionalno, govorili su to samo u medijima, a nikoga nisu pozvali na razgovor. Recimo i Miloš Jovanović i cela ta ekipa je pričala kao da žele neko okupljanje samo da bi nekako izbjegli pritisak birača. Mi to tako nećemo raditi, mi ćemo obaviti razgovor sa svima. Vrata su otvorena, i to na ravnopravnim osnovama, ne sa neke visine, nego mi zaista želimo da se konačno napravi jedan jak desni centar. To je jedini način da se uzdrma vlast. I moramo da počnemo od Beograda. Naravno, tu su i Niš, Novi Sad, i tamo opozicija ima dobre šanse na ovim izborima, ali mora se napravi jedna zajednička strategija, mora da se uradi sve da bismo došli uopšte u poziciju da realizujemo volju birača, koja je očigledno u ovim gradovima takva da vlast bi morala da padne sa vlasti. Znači, da ponovim još jednom, potpisali smo memorandum, napravili koaliciju praktično koja će izaći na lokalne izbore u Srbiji, pre svega u Beogradu, pa i ovim drugim gradovima, tu i Čačak, Požarevac, Zrenjanin, neka druga mesta, i radit ćemo odmah na tome da okupimo, da napravimo jedan širok front, da pozovemo sve stranke sa te desnice, desnog centra, da nam se priključe, i to je jedini način da se uzdrma vlast u Beogradu i u celoj Srbiji. Znači, moramo da počnemo, džaba smo krećili, moramo da počnemo od početka. Vlada. Hvala, Saša. Evo, ja sad još samo kratko da dodam, pa da vam ostavim prostora za vaša pitanja. Ja sam danas ovde kao po ovlašćenju predsedništva Narodne stranke, koje funkcioniše trenutno u tom tehničkom mandatu. Ja sam jedini kandidat za predsednika Narodne stranke i najverovatnije ću biti formalno izabran za predsednika stranke na Skupštini Narodne stranke, koja je zakazana za 24. februara ove godine. Jedan čuveni rimski pesnik, Vergilije, je rekao: uspeće samo oni koji veruju da mogu. Mi smo uvereni i nadamo se da mi to možemo, da možemo da uradimo neke stvari u ovom pravcu kome je Saša govorio, da ispravimo greške koje smo i mi sami pravili u prošlosti. Jasno je da do demokratskih promjena u Srbiji ne može da dođe bez jačanja desnog centra i desnice uopšte. Bez ukrupnjavanja tog političkog spektra ne može da dođe do promjena. Mi se nadamo da je to jasno i ovima koji su takozvana prozapadna opozicija. Bez tog jednog zajedničkog dejstva u pravcu promene nedemokratskog režima mi nećemo moći da napravimo uspeh. Mi krećemo, smatramo da krećemo na vreme, izbori mogu da budu u aprilu, u maju, u junu mesecu, to opet zavisi od vlasti koji će termin da izabere, a na nama je da pokušamo do tada da se dobro pripremimo i da pošaljemo biračima poruku da priznamo greške koje smo pravili u prošlosti, da ih ne ponavljamo i da istovremeno pozovemo i druge političke aktere da ne prave ove autokolove o kojima je maločas govorio Saša, već da kažem da izađemo na jednu čistinu,
da postupamo na jedan ozbiljan način i da pokušamo da uverimo građane da ipak vredi da glasaju za opoziciju. Hvala vam lepo.